Pa utisak sa ove konferencije je da je stvarno dobro organizovati ovakve konferencije ovakvog tipa, zato što smo sada mogli da čujemo različita viđenja jednog određenog problema. Dakle, ono što jeste činjenica, to je da je dekada Roma i uopšte ta priča oko Roma vrlo, vrlo dinamična i da ako se neko bavi malo tim istraživačkim novinarstvom, može da dođe do podataka kako se operacionalizuje ta manjinska politika, naročito da dođe do podataka o načinu trošenja sredstava kada je u pitanju dekada Roma.